Излазити са пријателима, скоро сваког дана. Моја пријателица Јелена и ја стекли смо доста пријателја наших година. На почетку сви смо били исти, али после неког времена неки ствари су се променили. Једног дана дошао је дечко који изгледао исто као и сви остали. Наравно, ми смо га наивно прихватили док је био љубазан и учтив. Али нешто је било чудно у вези њега, пушио неку врсту цигарете који је понудио нама. Neki od nas su prihvatili, a neki nisu. Strange is our situation.